Evo, dragi naši pratioci, naši gledalci našeg YouTube kanala i naravno naše Facebook stranice, koliko ćete moći da vidite iz ovog videa, koliko vidite ovdje iza naših leđa, šator je trenutno postavljen. Naravno ovdje u Čeliću, koliko mogu ja da primijetim da je gotovo sve spremno, znači još neki mali sitni detalji ostaju. Majd Mešić je tu pored mene, znači čovjek koji se sa nama družio i prošle nedelje, jako dobri rezultati. Majd, ja te pozdravim, te pitam jesi dobro i zdravo, umora ima, jesi odmorio od prethodne, dolazi opet tvoja, sve to se veže iz nedelje u nedelju. Pa prvo da pozdravim vas i publiku koja će ovo gledati. Pa umora ne ima toliko, još i se mlado, može se. Pa mi to idemo na svaku štreporadu, volimo to, to je za nas, naš život, naš sport, volimo taj sport i to, zato to i radimo, zato što volimo. Reci naravno za naše gledalce, za ljude, je li sve spremno za sutra, mi možemo i danas početi što se nas tiče. Što se mene tiče, ja mogu sad početi, sve je spremno, šator i klade, arena, roštilj, pečenje, sve je spremno, znači ako Bog da ujutru počinje sve sa radom. Ajde malo što naravno interesuje i naše same štrapare, šta si nam pripremio dole od klada, koja kubikaža sutra ide? U prvo lako ide kubik i po, jelova, osmica, duga. U laku ide 2 kubika šestica, u srednju ide 2,65, isto šestica, a u tešku ide 3 kubika 2 klade. Znači u tešku kačimo 2 klade? Jeste, nisam mogu naći kladu 3 kubika, neku veću kubikažu, zato sam dovezao 2 klade, idu 3 kubika. Dobar, da nam rece šta nam ti kačiš sutra, šta nam izvodiš iz svoje štale u arenu? Pa izvodim Cvjetka i Vinka u laku, Boru i Jadrana, ta dva para i 2 sokola u srednju kategoriju. Koliko ti se sami ljudi najavilo, pošto vidimo tamo da već ljudi pojedini kreću u puće lića, koliko ljudi se najavilo, ima li neko da je ispriječan da ne može sutra tu biti, da ne može sutra nama? Pa dosta mi se ljudi najavili, večeras imam dosta ljudi tu na konku, evo krenuo je Melić, Grandičić, Topalović, iz Krupe, krenuo je Bakić, Anđelić, Cindo, ne znam nija više koje sve, braća Durmići, ima i dosta koji večeras dolaze i već su tu blizu Čelića, evo ako voda od 5 sati idemo dole kod kuće, sve je spremno da se ručak i to. Naravno ti si sam dugo godina u samom štrapanju, sve si moguće štraparijade posjetio, sve si nagrade osvojio koje se mogla osvojiti u štrapanju, je li red da ti ljudi uzvrate, da ti vrate na tvoje štraparijade? Pa ja mislim da je red, ali opet neću ništa rijeti, možda neko ne može doći, evo sutra Đukić ne može doći, ima krštenje, Palačković, Zoran Palačković, Zoka Palačković me je zvao, čovjek se izvinuo, opravdalo me, sve je uredno. Kogod želi da dođe, bujrom dobro došao, ko ne može, šta će ja, Bože moj. I ko neće da dođe, opet mu hvala, ne mora, koga nema, bez njega se može, to je to. Tako je. Reci mi još što se tiče muzike, samog ugostiteljstva, tu naravno ide hrana, piće, muzika. Sve hrana, piće, muzika, roštilj, pečenje, muzika, 2 pjevačice, plesačica, to kod nas ima sve ovdje. Vi znate da smo mi ljudi ovdje veseljaci, da mi to volimo. Kod nas je ovdje dernik. Ti izbirao muziku, a kasnije plesačicu. Je li tako ili je obrnut? On je sad stariji čovjek povučen, on to više ne radi, sad čovjek u godinama. To ti onda radiš. Moram ja sam sad preuzeo tu, valja to održavati. Dobro, da mi reci još malo šalu na stranu. Musa nam je tu sutra sudija, što se tiče vaganja? Nema što se tiče vaganja. Ako bude od 7 sati počinje vaganje, tu kako bude ko dolazio, nek važi konje tu i tu nema što tu priča. Vaga dolazi, evo Musa je u putu, vozi vagu već. Vaga će biti postavljena večeras, ako Bog da, ujutro od 7 sati, kako bude ko dolazio, tako nek se vaga i konji, to je to. Dobro, znači vaganj idemo odmah ujutro, znači da ljudi mogu da nahrane i da napoje konje, znači da bi se to znači išlo kako treba. Staza je spremna, tu smo obilježili naravno i brojeve, bit će tu i mjerenje, vrijeme se zna. Kontakt? Što se tiče kontakta nema ništa, kanđi nema nikako i što se tiče za kamiona, pošto će sutra biti tu veterinarska inspekcija, ne smije se nikako koristiti kanđija ni za kamiona da se konj tuku bude, ali ko tuku konje odmah će biti diskvalifikovan sa štraparijade. Tovari i konje u kamion nek odmah ide. Znači čuli ste dobro, znači upustvo za štrapare, nemoj da vam se desi i to, znači kontakta nema i nema, znači tuče kontakta nikakvog, znači što se tiče ovdje kad same konje privedete, znači na samu stazu, na dio gdje se takmiči i okolo kamiona, znači nema tuče, znači ima, evo čuli ste Majda, znači veterinarska. Slobodno, ko bude to želio da radi ne mora dolaziti,
evo ja mu sad kažem javno, znači ko želi to da ovdje radi to s kanđijom, da tuče konje za kamionom, da se pravi mangup, slobodno ne dolazi na Štraparijadu. Naravno, podržavaš sljedeća nedelja, podržavaš i svog prijatelja Milivoja. Naravno, to mi je tu i prijatelj, kolega, i družimo se, nije sljedeća, nego 26. je kod njega. A 19. idemo ako bude kod Javoraca i oni sutra dolaze kod mene, ja sam bio kod njega prošle godine i opet ako bude idem kod njih. Tako je, Bukvalek, znači kod braće Javoraca, 19. 26. idemo kod Milivoja Đurića, Tutnjevac u Gljevik, je li tako dođe? Jeste, Tutnjevac u Gljevik, tamo. Koliko dođe to daleko od samog Čelića, kud je ljudima najlakše? Pa nema, jedno 10 km odavde. Ideš odavde Koraj, samo Čelić, Korajet. Znači najbliže. Jeste. Dobro, još jednom tebi ruka. Sutra se družimo, vidimo se ujutro odmah, pozdravljamo naravno sve naše pratioce, sve naše ljude. Čuli ste Majda Mešića, znači sutra očekuje maksimalan broj učesnika, maksimalnu publiku, podršku, vrijeme nas služi, poslužuje. Čuli ste naravno što se tiče same i tuče, znači toga nema, bit će sutra veterinarska ovdje sa nama. Musa sudija, moja malinkost, očekujem vas u što većem broju i naravno veliki pozdrav, pozdravljamo vas iz Čelića, svako dobro vam želimo. Prijatno.